Što se tiče Martina, tvog budžeta, očekivao sam da ćeš mi dati najmanji budžet. S obzirom da sam ja tebi dao najmanji budžet, s obzirom da smo 2-3 puta samo progovorili ovde. I računao sam da ćeš mi dati 1000 i ne bi se ljutio. Mislim, kako da se naljutim na osobu s kojom ne razgovaram, nemam nikakav odnos. Znamo se jako kratko. Šta ja tebi da zamerim? Šta sam ja to tebi nešto pružio da bi imao šta da ti zamerim? Nemam šta da ti zamerim, ali po nekim budžetima koje si davala, naprimjer po Dalili i Dejanu i po još nekim ljudima ovde, sam primetio Mensuru i još nekim ljudima, sam primetio da nisi, moje mišljenje, da nisi baš svojom glavom razmišljala. Mislim da si imala upute sa jedne strane, ali mislim da je opširnije i ono tačno šta ja mislim i koje pogrešne savjeti je ta osoba tebi dala. To ću večeras kod Milana tačno objasniti, da sad ne uzimam vreme da bi svi komentarisali samo budžet. Smatram da si u nekim situacijama, kao što je kod mene, kao što je kod Luksa, kao što je kod nekih ljudi, da si razmišljala svojom glavom, a kod nekih ljudi sa kim ta osoba nije u dobrim odnosima, nisi baš razmišljala svojom glavom. Ne, ja sam iskreno rekla. To je moje mišljenje. A ja ću večeras reći i po čijim uputima i kako, jer sam čuo sam neke delove i čuo sam neke savete koje ti je ta osoba davala, pa ću ja večeras to reći i reći šta mislim o tome. Ona je meni davala i tekako savete za neke osobe koje ja nisam ispoštovala. Ona je meni rekla svoje mišljenje. A ti nisi se vodila njenim mišljenjem. I za neke osobe mi je rekla, ja... Nisi se vodila njenim mišljenjem. Kako? Nisi se vodila njenim mišljenjem. Ne, ja sam isključivo svoj. Meni može bilo, ko možete da mi kažeš bilo koje ću večeras reći šta sam... Ja ću večeras reći šta sam čuo i šta ja mislim. Da sad ne uzimam vreme oko budžeta, da svi komentarišu lično svoj budžet. Ne komentarišu, to je to. Hvala Martina, pozdrav svim gledalcima. Možete samo svi da učutite dok ispadnete glupani i da vidite da to veze sa mnom nema. Ja sam joj tekako dala savjete za reality, a za njenu ponudu ništa nisam rekla. Hvala. Ne druži se, ne druži se s devojkom. Kao što ste mislili da će ja biti vođa, isto vam dođe. Bilo bi mi krivo da mi dala mali budžet, dala mi je srednji, zadovoljan sam. Ja bih ga, zdravo, zdravo, ja ne znam, sam dve reči progovorio s tobom. Ja sam rekla ovdje da sam davala osobu s kojima sam dobila i koje mislim zaslužuju. Da, i dao sam ti juče cigaru i tako. Tako da, ja uvek kažem, s kim sam dobar, ja bi mi dao mali budžet, bilo bi mi krivo. S tobom sam na zdravo, zdravo, tako da nisam ni očekivao ništa. Naravno, bilo bi mi krivo da sam dobio mali budžet. Ne mogu ni sa srednjim da se sastavim, ali... 2000. Ajde, samo trenutak dana kaže. Evo su pare za hemiju. Karić hoće da ide da kupuje. Samo sekundu. Za hemiju nisu dali car. Sanja je dala pola. Janjuš nije dao ništa. Milica i valja Dalila i Dejan. A dobro, izvini. Ne, ne, ne. Ne, onda samo car, Janjuš, Sanja, pola i Milica. Bude jedan tamo deterđentić, jedan nam mora sa svojim šamponom sebi Vilicu, prav da jedem, da ne dobijem žvale na... A možete da sedite, samo njih četak. Ne razumem, treba ti si da sedite za crnim stolom, neću mene da zakašnjavim zbog vas. Ali ti... E, možda sedneš? Pa nisam ti rekao da ustaneš, ne razumem. Prvi se javio Panje, pa se javio Pele, pa ja. Pa onda Aleksandra Kostadinović. Ali morate si da sedete. Ja dajem reče, dajte vi sami sebi. 300 dinara ti prilike pali, što nisu ovi hteli da daju. Evo ti od njega. 1300, neću dati iz principa. Zato što ne vidim deterđen. Kome god sam očetio potrebu da trebaju pare, sad vam podijelio 1300 dinara. Hemija me ne zanima. 10 dinara smatram da je previše što sam odvojio. Ali prale su Viki i Aleksandra. Ne zanima me zato što ne vidim hemiju, Irma. Ne vidim ju. Razumiješ? Imaš ko ostavlja hemiju sa strane da bi imala da se pere. Pa ja moram tražit budi Sandru, tebe ili nekoga da nađe da pere vidiš. Pa tu ako staviš neće svi da ga vidiš, to znaš. Prošle godine stalno staje svoja ispravna. Pa sad je druga godina, ja sada radim, ja nisam prošle godine. A Mensur je sada će treba da kaže. Irma je prekjučer isto cura. Stanite! Stajala na kiši, cijeli dan bez aruzina bila. Sad ćeš pjena posle Mensura, samo sad i molim. Mensur je važno. Legendo, nemoj ići više na kiši. Pa niko ne zanika. Budžet će da smanje ako budu nenormalni, to je to. A možete da sednete? Ljudi, e, alo, samo da dam svoj komentar pa onda nastavite s pričom. Meni je jako drago prije svega da je Milica dobila srednji budžet. Da ne trpi zbog mene po znacima navoda, zato što sam ja po znacima navoda, ajde, kako si ti rekla, najomrženiji. Nema veze, ja nemam ništa protiv toga. Da sam, mali sam budžet dobio, draže mi je bilo da si naravno rekla, svakako mi je svejedno. Ali bolje bi bilo po tebe da si rekla,
nemamo neku komunikaciju, nemamo nikakav odnos, nismo stigli da se ni upoznamo, ni da porazgovaramo. Okej. Dobijaš mali budžet, malo je bilo glupo što si rekla da, ono, najomraženiji si na osnovu toga i dobijaš mali budžet. Nema veze, dobro, nije, kažem... ja nemam, moj, mislim, savjet je moj, meni je, ja sam prezadovoljan, obzirom da je ona dobila ovaj, kako se zove, srednji, ali moj ti je savjet da ne slušaš savjete drugih ljudi, ne vodi se nekim svojim mišljenjem. Svoje mišljenje, normalno, niti je slušao i obavezno donosi odluke sama, ne slušajući druge, jer ćeš ugroziti svoj personality sami. Normalno, normalno. I dovešćeš u pitanje tvoju ličnost. Hvala. Jel mogu nešto da kažem? I hvala. Davo sam cigare, ja neku za mene. A može samo trenutak, molim te da kažem. Što je kod tebe? Što se tiče mensura, ja sam, samo da ti kažem, ja s tobom, ja sam ti rekla u početku, ja s tobom nisam komunicirala, niti sam pričala. Ja sam jednom sa Milicom pričala u kušuni gde je ona meni rekla da ti trpiš zbog nje, što se meni svidelo. Da ne želim, znači, da ti trpi zbog mene. Ja, znači, ja ne želim da... Normalno, ona je meni bila rekla da je žao što ti prvo staviš na listu njene cigarete, njenu kafu, da ti treniraš i da zbog toga ti onda sebe stavljaš na poslednje mesto. S tom ne komuniciram, niti bilo što se tiče žene osobe, htela sam da dam komentar na to da su svi ovde, bez obzira na tebi i Milicu u paketu što ste zajedno u budžetu, svi daju najmanji budžet, prosto smatram da zaslužuje Milice da dobije srednji budžet. Ja bi sam mogla i tebe dan srednji njoj manji, isto bi mi došlo. Prosto, nebitno, ja znam da ste zajedno. Znači, ja sam dala u paketu, to sam odmah rekla. Naravno, tako da, naravno. To je to u svakom slučaju. E sad, Pele. Milice, molim te, napomenula je da si htjela, da insistirala da Milica dobije mali. I posle me juče je napao da sam ja učestvujem u tome. Ja ništa nisam rekla. Evo, djevojke ovdje. Daleko bilo. I rekla je ona napravila tebe. Jebele vas. I posle prvo grešno, da se kaže tako sam ja. Jeste, pa rekla sama ovde, Miki. Sad je rekla dok je sedela ovde, pita i ceo Venec, svi su je čuli. Važi. Alo, plava, nisam. Ljudi, mogu ja da kaže! Bajno, se reču ovdje šta. Posle gađa jebim mamu. Evo ovako, dobar dan. Dobar dan. Budžet je katastrofa podijeljen. Prvo ću krenuti od drugih. Budžet je odlično podijeljen. Nije samo, nije reality, samo šminkanje i ležanje tamo na krevetu kao tuljan. Reality je malo drugo. Kome si trebala dati veliki budžet, ne računa sebe. Sandri, ovoj gospođici ovdje i M, mi u stvari. Kad ti budeš bio vođa, da im daj. Završi, molim te. Jer da nije nema, spavali bi tamo, crvi bi po vama bili. Crvi bi puzdali po vama. Pa je ta čao? Crvi. Nisi, nisam te vidio da si oprala čašu. Samo ležite, kao tuljani, pokrivate se i tražite ranu drugim. Od mene svako jutro, svaki dan, kad spremam ranu, tražite ranu. Kad su ti je tražila, izvini? Ja s tobom nisam u dobrim odnosima. Ja sam to striktno rekla. Budi parlamentarna, samo šuti. Davao sam ja pare vašem planu koji je utjecao na tebe, davao sam pare i za frizuru i za sve. I za sve sam davao. Samo ležite kao, nadam ću ja ću vas sad da tuljan klan. Jel ležite kao tuljan i samo tražite ranu. A ja nisam bitan uopšte tu, nebitno, ja nisam bitan. Ja ću prižiti s ovim. Bitan je ova ovdje žena, ova tu... Ma dobro, u redu, ti kad budeš bio vođa, onda zapamti da to što je rekao, on će vama dati prosto najveće budžete. Ja vam ne bi. O tebi. A onda sam. Crvi da hodaju po vama ovdje. Jer niste uzeli ništa da očistite. Katastrofa. Čuče ovako, ja... A nebe završi, pa da još uđe ljudi parlamenta. Čekaj, mi ne znam za nešto. To je što. Katastrofa, da ne kaže za druge ljude mačio. Ne, neću komentarisati. To reću samo za sebe. Samo ću za malo za sebe. Pošto mi je, ajde, nebitno ovo, ja sam 5000, 6000 gotovo dao prošle centre za hranu, na koju sam potrošio, sve ima sam dijete. Više! Hoću da kažem samo, hiljade, ne mogu hiljade odvojit za šišanje, pošto mi se neću utrak rođena, vi ste naravno poslali, neophodno mi je šišanje, prije, ako ima neko da posudi 400 dinara, ja imam 170. Ne dobro, samo, i to je to. Bele! A ja ću samo... Evo ti 170, toliko imam, to je sve. Ja ću ti vrat, ne mogu od ovog, ne mogu odvojit, to mi je za... I meni Mića pozadnje, ajde ću odpraviti. Evo je pozadnje, naravno. A ovo sam kažem, najviše sam ustao zbog Sandre, zbog Viki i zbog mi. Jer oni, evo, treba mi 400. Bog se ti još hvala. Evo, koga hvala. Uzmi skupi više. Za 2000. Bele, se vršio? Jesam. Bele, najviše izbog. Ja sam sledao. Bele.
Joj, treba ovako često ustajati. Evo ti za to. Al nas na foru uradi. Manji budžetom i to je... A mene će da kazne zbog njih! Prosiva djeveka, tebe će tebe kazniti, oni... Koga sam isprozivala? Manji će budžet... Ajde! Manji će budžet... Jel možete da se vratite na mene? Znači, ne znam kada ću se vratiti. Nema veze. Jedan, evo, već smo smirili. Evo, ja ću smirili. Dobro, ja ću čuti. Sljedeća je Sandra Rešić, ajde. E, dobar dan svima! Pele, pare si za šišanje dobio, sedi čuti. Naravno. Daj nešto ono sad. Slobodno se ponašaj kao vođa prave. Da se plašiš ko će stati, kaže, pa ne smiješ da daje. Dobro, ajde, pa čali. Stani, se lepo je posto mene. Ne daš ljudima koji... Sjajio se svi. Sjajio se svi. A ovi sad koji su dobili velike čute. Osim Đoleta, jedini te obrani. E ovako! Nek ti bude omiljeni. Nek ti hrče tamo ustavljeno. Delila, priča. A ti priča. E, dobar dan svima. Jebame gađati, Sandi. Đole, glavu ću da ti otvrnem. Dobar dan svima. Što se tiče podele budžeta, najiskrenije da ti kažem, to si u pravu, potpuno si bila u pravu što se tiče moje podele. Ne ovo što se radio tim na 1000 dinara. Ti i ja nismo progovorili osim prvog dana kada si došla ni jednu rečenicu. Tako da, mislim, ne znam kako da ti objasnim, nisam ni očekivala više, iskreno da ti kažem. Što se tiče komentara... Uvijek se daje ljudima koji rade i čiste malo... Dobro, vidi, što se toga tiče... Ja ovdje sredio dana nisam ni znala... Što se toga tiče, pa to je ono što sam zapravo htjela i da kažem. Što se tiče rada, posla i ostalog, budžet kako si podelila, iskreno da ti kažem, rečenicu s tobom nisam progovorila, ja ne mogu da znam da li je tvoje pravo mišljenje, ne znam, o Janjušu ili o Lorni, tako kako jeste, jer ja zaista ne znam šta ti misliš. Čula sam od nekih tu ljudi da imaš i tekako komentar i mišljenje o svim ljudima, ali da se prosto ne javiš za crnim stolom, za mene je to kao da nemaš mišljenje, tako da, ali tvoj reality, kako ćeš ti da ga igraš? Miki! Ne, ljubite, brat, ja čutim kad ti pričaš, ja te poštujem. Ja nisam ništa, samo... Tako da, ne mogu sad da grešim dušu i da kažem ti si podelila budžet, katastrof. Ne mogu, ne znam tvoje mišljenje o drugim ljudima. Možda će Milan večeras reći pa ću moći nešto da iskomentarišem, prosto drugačije ne znam. Ono što ću reći, ne znam da ću to Viki reći, ali ono što ću svima vama reći, oga! Ono što ću svima vama reći, to je da Viki i ja ove nedelje nećemo pipnuti ništa, a ja ću njoj da prebijem ruke, budem li nešto vidjela da je pipnula. Nije više nečistih veća. To nije, verujem, to nije. Stani! Ja pričam, javite se za komentar! Nečistite vođenu, čistite se. Ne zato što ti sad nisi ispoštovala mene, što sam ja čistila i ovo i ono, nego što prosto vidim da generalno ovdje ljudi, bio budžet ili ne, to ovdje ne poštuju. Viki i ja smo juče 4 sata očistile sve ono u čemu su se crve pojavili za 45 sekundi. I apsolutno ponovo sve je bilo prljevo, tako da, znate šta, ja ovdje sam prošle godine bila čistačica, išla sam za 60 ljudi, ove godine to neću biti. Ja poštujem ono što je ova kuća i neću dozvoliti da za mnom bude prljevo, da kad vidim uvek ću da pomognem, uvek ću da radim kogod bude bio vođa, ali da ja više svakoga dana, Viki i ja isključivo i samo radimo, ja čistim ovo kupatilo, ja čistim donje kupatilo, jer bacate uloške, jer bacate sve, nije mi jasno gde ste rasli, ko su vam majke, ko su vam očevi, neka me osudi, Bog! Otac, ne znam gdje su vas učili da bacate uloške razjapljene ovako na sred poda, druže. Na sred poda. Gdje ste rasli? Gdje ste rasli? Nije mi jasno uopšte. Sve u svemu. Bacate flašice. Ja sam ovdje živjela. Ovo je 11. mjesec kako ja živim ovdje. Nikada u životu nisam vidjela da se 40 flašica baci na jedno mjesto na pod, druže. To prošle godine ovdje nije bilo. Bilo je iz haosa, nismo ni čistili. Bilo je isto sranja, da se razumemo. Ništa mi nismo finiji nego prošle godine. Ali da ovoliko, ja nisam vidjela. Što se tiče ove nedelje, a i sljedećih nedelja, Viki i ja ćemo da se potrudimo da malo vi radite. Viki i ja ćemo da se potrudimo da ove nedelje budemo lepe. Da mi grudi budu u prvom planu ove nedelje, možda i guza, ne znam ako odlučim, vidjet ću šta će biti. Što se drugih stvari tiče, Stefan će kupiti hemiju, ja ću da napišem šta treba da se kupi jer nisam toliki kreten. Šta ćete i kako ćete da radite, a pošto je Filip Car dobio veliki budžet, sad može da priča, a do malo pre kao tražio tišinu.
Da, kažem ti, znači ne mogu da komentarišem podelu budžeta što se drugih ljudi tiče. Ja svojom podelom budžeta generalno sam okej. Okay. A i samo da ti kažem za komentar koji si mi dala, ovaj, sinoć kada sam ja jako mrzim da se neko meša u moje konflikte. Pritom ja nisam imala konflikt sa Miljanom. Ja Miljanu znam i živjela sam sa njom godinu dana. I ja Miljani nisam rekla sinoć iz loše namere, mada ovdje sam naučila da koga boli uvo kakva je namera, kad nešto ispadne loše. Ovaj, samo sam Miljani rekla sinoć da odjedno, pa ne znam, ajde brat bratu, ne računam te stare zdrojare koji su s njom kao Janjuš ovdje 5 godina, ali ovaj, gledala sam ljude koji su nosili džakove. Miki, se dođi da porazgovaramo. Miki, jesi dobro? Hoćeš, kakva ti je kosa lepa? Ajde ti pakujem stvari i ostalo, samo da bi vam dala cigaru ili da vas ne bi napala. Ja samo jednu stvar da vam kažem. Vi toliko ne poznajete Miljenu, da Miljena može danas sa vama da bude u najboljim odnosima, sutra može da vas napadne i da vam ne bude dobro. Tako da, ne volim što si se umešala, sinoć u moj konflikt kad ja pričam sa Miljenom o stvarima za koje ja znam da ona kako živi ovdje, jer je znam godinu dana i živjela sam s njom. Ne, ja sam isključivo rekla samo nemoj, što... rekla, ne znam, nešto si se ubacila. Rekla sam ti samo nemoj, zbog toga što je bila više treća. Ja sam ti samo rekla ništa ti ružno, nisam rekla, rekla sam ti samo za tebe sam itekako čula da imaš svoje mišljenje, ali ga ne iznosiš za crnim stolom, tako da sad čuti. To sam ti rekla, to je moje pravo, tako da to je to. Ovaj, sad ćemo da vidimo, evo, ne znam do koliko je sati, ne znam do koliko ovo treba da traje, to će reći produkcija, ali upravo želim da vidim, ovaj, ako ja budem učutala i ne budem rekla ni jednu reč, na što će ovaj sastanak da liči. Hvala. U redu. Ajde dalje, Sandi. Samo sam da slažim. Ja ću samo reći, ti si pred dve nedelje.